Za građane koji su pre tri nedelje među prvima primili prvu dozu vakcine protiv koronavirusa počela je revakcinacija. Do 10 časova u Domu zdravlja Obrenovac revakcinisano je 80 pacijenata, i to Pfizerovom vakcinom. Do kraja dana drugu vakcinu će primiti 150, uglavnom najstarijih sugrađana. Kako se osjećate posle revakcinacije? Dobro. I prvi put sam bio dobro, nemam nikakvih. Bilo nekih čekanja ovdje, za koliko ste sve završili? Ja sam malo pre došao, za nekoliko minuta. Ali se osjećate makar malo sigurnije sada kada ste primili dve doze? To je samo mentalno. Sad već imam neku kao sigurnost i sad mi je fino. A zašto ste vi odlučili da se vakcinišete? Kud svi Turci to imali mujo? Ne može čovjek samo zaštitom da se odbrani od toga, pa rekao, ajde se vakciniše, pa šta Bog dao. Ja računam neku disciplinu, red. A drugu dozu građani su primili bez reda i bez čekanja. Svi su SMS porukom prethodno obavešteni o vremenu i mestu vakcinacije. Kao što se od samog početka, znači na dan 19.1. počela sa prvom vakcinacijom, znači davanjem prve doze, ovo samo pokazuje ozbiljnost države u postupku vakcinacije svog stanovništva i, što kaže, želje da se vakcinacija sprovede u apsolutno potpunosti davanjem prve i druge doze, da ne bude rešenje polovično. Znači, tačno danas je 21. dan od davanja prve vakcine i mi smo jutros u 8 sati tog istog prvog pacijenta revakcinisali drugom dozom identične vakcine koju je primio i u prvoj dozi. Tako ćemo nastaviti narednih dana, znači imamo spiskove, danas je 150 na spisku, sutra 180, pa idemo preko 200 i do jednog dana, tamo negde u ponedeljak otprilike, dolazi dan kad smo imali 748 vakcinisanih, znači morat ćemo da proširimo malo timove, da prilagodimo, da to možemo da odradimo ponovo u jednom danu. Vakcine su obezbeđene, količine od danas u narednih 6 dana su u domu zdravlja i svakog pacijenta čeka njegova druga doza ovde. Za građane je revakcinacija korak bliže normalnom životu. Hoće li druga doza obezbediti normalniji život za vas? Hoće. To ste me pitali, to hoće. Zato što praktično je vakcinacija završena. Sad sam još 10 dana, znate, to volim ja. Da se razviju antitela? Pa jeste, 10 dana i onda će biti baš slobodni. Onda se vraćate relativno normalnom životu? Pa relativno normalnom, ima mnogo toga što... Ali dobro je, uglavnom, s obzirom kako je bilo, dobro je. Hoćete li se paziti i posle ove druge vakcine? Kako da ne. Masku hoćete nositi? Pa nosim je uvijek. Svi koji su primili drugu dozu na licu mesta dobit će i potvrdu o vakcinaciji. Čitava procedura, uključujući i vakcinaciju, traje manje od 15 minuta.